Ako da snimam novi video, u pitanju je Minecraft, između epizoda sam nešto radio, nisam nešto oko kući to, malo sam skupio resurse kao što je kamen, drva sam isto skupio malo, hrane nisam, ali sam dok sam istražio nešto skupio sam 8 irona, a ovo je prošle epizode 23, možda u ovoj epizodi sagradimo kuću do kraja. Vidjet ćemo, ali verovatno ćemo. Sad da li ćemo da uradimo dosta materijala? Ne znam, ali ja mislim da evo kuću, ali nije baš ono sad. Mi ćemo sad to da završimo. Da ne spojlujem. Ovdje po drva. Mislim da sam odlučio iskreno, zašto ima dosta belih drva. Malo pa sam išao negdje tamo i negdje tamo pa sam malo našao ovakih, nema ih sad tu, sve sam skinuo. Sad ja sam odlučio da, kako se to zove, od ovog daseka drveta tako, da napravim pot. A imam neki ulaz u svojoj glavi, ali ne znam kako to mogu da... izbacio sam iz inventarija 3 steka. 4 steka. Ovako sad sam to sve da prebacim. Da li sam ja radio sa drvetom? To neću, ne znam. Tako, možda kamen, ne znam. Joj, izvinite, moram nešto samo da odavam. Ajde samo da odvijem opa. Ajdemo da sagradimo ljudi kuću. E da li sam ja to radio? Sad ću da vidim. Ne. Uff, falim jedan. To ne falim. Ali da li da ja malo proširim čak kuću? Ne znam, ja ne bi za sad mi ništa više ne treba. Iskreno, samo sam ja na serveru, tako da ono... lagano. Ujomas. Uskoro, neću, u ovoj epizodi pravim full iron armor, ako bude imao. I napravit ću iron toolove ako budem istinu. A nerviram ovo cvijeće, mnogo cvijeće ima, zato me baš živcira da rušim. Ali već toga ljudi u kuću. A ko će? Moram za projekte mnogo, zašto ćemo dosta projekte da pravimo. Ja rekao da ovako moram. Da, imat ću dosta. Jao, mano, jedan blok. Da, nema veze. Moram da napravim nove sve tubove. Prvo ću da ih enchantam, ali ne mogu to još, zašto ljudi nemam ovaj, kao zove. Sada baš oni dobri stvari, a ja sam ovako te. Da ide ovako nešto. Da, to mi je u ideji, vi to ne možete sad. Vidite samo što meni treba. Ovako sam ja pravio kuću na mome. Ovako, ovo ide, tipa, još jedan, tako da bude dva. Moram rukom, izvinite, neću da pravim sve. Opa, dobro nam ide. Sad idemo još dva. Hvala da idem sa bilom ili sa ovog drveta. Au, kako sad da to isplaniram ja. Ja bi iskreno, ali neće se uklopiti baš. U stvari, oće. Ovako, opa. Sad ću mimo. Ali neće, onda treba još jedan blok izvedno. Sam se malo. Treba još jedan, ja to sve treba sad lijepo punim.
I to će ljudi da izgleda mnogo, mnogo dobro. Ovako. Nisam napravio ogradu i slab. I vrata, svašta. Za ovu kuću će biti ono normalna, a nije baš, ali... Kao da jest. Ja, me. Znači, sad ćemo da pravim da napravim, sad ćemo trebati da napravim alate. Ja ovdje da napravim sve alate, pa ću da gradim podiklo. Rekao sam, znači da nisam rekao, ali ko da sam rekao, neću da pravim krov, znači da onaj špičast. Nemo će pravim onaj rajon, zašto mnogo će mi druge to ovdje na slabove. Ja mogu sada odim ovdje strušim kuće. Na kuću slabove imam preko 5 stekova, ali ništa, posle neću da budem vidjeti. Traje mi, ovo mi trenutno sada, da, ovo mi treba. Drta isto, ono dobro. Sad mi treba da napravim ovdje krafting. Ovako mi treba. Malo, samo pađa malo slabo, ajde. Malo je ono stek slabova. Bude ovako, da, stepenica malo. Dva vrata, malo ovoga. I sad mi treba stikovi su ovdje. Deps, ovo ovdje, pa mi treba onda ovo. I ja sam svoje završio, znači sad ću sve da izbacim. Ovo. To je to, ovo su, sad sam teo da... Ostavim sada, jao. A sad mi treba, ajmo mi se stako. Tako da imam nešto, koliko imam gdje kola ovdje, deset, malo. Problem je sa kolom, sad mi imam... Aj za početak, nećemo pravimo još. Ajmo prvo ćemo napravimo alate. Imamo svega dosta, ovdje gdje su, ovo se malo da... Par, opa i opa. Tatom sam ljudi imao za ovo. Sada ja ovdje da završim tu malo to nešto. Sada neće da trči zašto je umoran. Neto koji će nam se sključiti. Pa što sam ja pravio tamo kad sam mogao da ubrzo ordiniram. Ovo je sad... Ela, nisam, dobro. Ovdje za svaki slučaj crafting table. Uff. A treba mi mnogo, mnogo slabo, zaboravio sam, ja mislim, čak i najvažniju stvar. Kao što pravi, evo ga, ali ovo neće biti dovoljno 9 komada. Tako da moram da zvuku, ovako sada da prebacim, sad napravim ovako, još slabova, ovih stikova. Mogu i ovaj da napravim, ali sad mi to ne treba baš. Ovdje mi treba još 6 samo. Kako mi je stikova treba rođe? Nemam drva, ja. Šta ću tipa na 25 komada bit će dosta. Evo ga, 25 komada. Sendro, da, ovako. Sad ćemo to pridjeti da je da je... Ne. Ovo tu je da se izgleda da je... Ovdje ovako. Treba da stavim sad isto uvon. Sad ću pomislim krevet i pa... Sad ću se vidjeti. Okej. Neko je mobil, a nije mob. Ljudi, ušli smo u 10 minutu, ulazimo u 10 minutu, ne znam da li da ponesi krevet, aj poneću. Vidite, već skoro punimo čast. Ne znam što ću raditi s kamenom, vjerovatno, ali ne znam.
sa kamenom ću dosta stvari da pravim i farma, automatskih i neautomatskih. A za automatske mi treba redstone, tipa slime. Prvo ću napravim automatsku farmu za, kao što zove, sugar cane, šećer i za mobove. Ali neću znati baš za mobove, nego ćemo tako nekako ćemo isplanirati. E, sad trebam isto ovako. Opa. E, sada treba, šta treba sad? Da. E, sada ide ovako. E, tako sam ja radio. A na ovoj kući će moći se popnem na krov. I sad tu ovdje ide tipa mali putić. Isto sa drvetom. Sad neće im trebati piknik uopšte. I ovdje sam trebao sad malo da... Ovako. Opa. I opa ljudi. Evo ga, samo što sam se ovdje malo zeznu čak. E, tako sad uzim slavo i širim ovako. Ovako. Evo to, ovaj deo smo uradili napokon. Sad kako se ja sjećam, ovdje išlo isto. Daps. Ne, idemo još jedan blok iza tačno. Znači, može da se ide, da se hoda po kući. Ovako i sad tu ide ja, nisam kao mogu da ovo ovako. I, a fora je bila ovdje da stajem trapdoor i da gleda kad ovo. To je bila fora neka. I sad ovdje ovako, ne. Kako išlo, zaboravio sam. A vamo bliže. A sam se ja zaznao. Dobro, ok, nisam, sad sam skontao. Ide ovdje, pa ide ovdje. A ne tu, nego gore malo. Neće da bude po to, ako tako to, ne. Počka, ali nema veze i sad spore, ja mogu da hoda po tome. A mogu tipa i ovako da... Uzim tako i da... Ali lepše izgleda ovako. A fore sa ovime ovako da stavim i sad ovako. Ovako i ovako. I sad idemo ovdje. A ne, onda moram da sklonim ove dva. Okej, sad ali ću moći. Ja. Op. Ovako sad. Kako onda? Onda obavimo, onda skinem da bi bilo to lepo. Sada se penje, ovako samo da ubacim u nitro, kao evo ga. Tako sad idem, opa. To je to. Kako ja sam zamislio, samo da vidim da je to tako. Da. Sad ovdje ide čisto ovako rez. Tačnije nije tako malo. Malo drugačije stane, ovo je pola bloka, znači sad kad bi stavio ovako to bi virilo. Ne ovako, ću ljudi vidjeti kako dobro izgleda. Kao da ide na, kao stepenica. Evo je dobro isto. Sad samo ćemo ovako staviti, tako. Au ljudi, ovo je mnogo dobro. Malo ovdje više materijala, samo do kraja ovdje dva zemlje. E, sad mi to više ne treba. Jao, meni ne ponestaje. Ovako, i sad idemo tako, samo da ovako dva puta kliknemo. Ovako, eto ga. Da li ćemo ljudi imati dovoljno? Nadam se. Ako ne budemo imali dovoljno, ja nas. U stvari, možda, da, imat ćemo sigurno. Evo ga, au ljudi, koliko moćno izgleda. A ulaz je bomba, gledajte ovako. Au, sada može, znači bilo ko može preskočiti mob, ali opet.
Nema veze, ovo neće nikad ima vrata, to je fora. I ja mislim da bi bilo u redu tu i tu kad bi već stalo dva bloka da ide. A u ljudi, malo je čudno, ali ovo iza mislim bomba svi. Ali nekom tom, sad ćete vi pišete, tačnije, ovo, što sam ja tu stavljao kad ovdje skoro ni ne vidi. Ni ovdje skoro. Pa tako kao da je rešetke, kao. Ta fora, a sad meni treba da stavim dvo vrata. E pa, ne ovo bre, ovako. Evo, ovako. Tako, i ovdje ću stavim dva pressure plate-a kada ono hodeš. A sad mi treba ovako. Ne, malo sam se zbunio, ali ovako ću da ide raspored. Sad sam vidim jedan dubinu i sad pa. Ovo će se da ide od ovog drveta, kako sam ja da od ovog drveta. Da sada nemamo mnogo vremena. Dosta stvari ima. Ljudi moji, kad ovo budem završio, tipa treći video je 20 minuta, samo moram nešto uradim. Ljudi, to sam vidio, nešto treba vama da vidim, sad nastavljamo kopanje. Znači on dosta gruta. Možda budemo ubijali zmaja, ali da to ćemo, da budemo možda čak full netherite, to ćemo morat da nađem, to ćemo, zato idemo u ovaj ender portal. Kako zove, moram opet nešto vidim. Evo, nisam još nešto trebam da... Malo sam umano nether portals. A u endu se nalazi drogo. Probat ćemo da stvorim, to ću napravim farmu za ender perle. Lako se pravi, ali to nećemo možda još jedno 20-40 epizoda i više. Što ovo je tek početak. Još malo ću da pravim, to ću ne još malo, ali tipa još 15 epizoda, pravim čest run. Pravim čest run, sad kako ću se ja pokunem, za sad ću napravim ovako. Sad moram opet nešto vidjeti. Mi sad krećemo, što si rekao bio? Ne, ja još. Još to u 12. Imam nešto vamo da radim, tačno u 12, tačno nije ovdje, na drugom mjestu. Sada, ajde, brže, ajde. Vidjet ćete je do pola sata, otprilike, do pola. Da li će biti dosta 16 komada, tačno je stek, neće. Ovdje ćemo, šta ga drlita, ljudi moji. Ovako, sad ćemo da, ajde što neće nešto. Ovo ljudi šta ga drlita, 4 steka. 4 steka ljudi drlita. Ovo neću da, ovo ću stavim naravno. I imam jedan, kako jedan iron. Ja rekao kako jedan iron imam, a samo sam napravio tulove. Lopata mi je skoro ljudi pukla. Znači moram pravim novu lopatu, znači da, imat ću dovoljno za sve. Samo izračuna 8 i 7, 16 i koliko to pada se? 16, 3, 5 i 21 i boot 4, 25, znači ja neću imati za lopatu. Dobro, nema veze, samo da stavim ja. Aj, koliko ću im trebati? Aj, 2 steka da bude. Znači, 2 steka ćemo da uradimo pod i krov. Ja bi ovdje da završim. Znači, to je to. E sad nam... ja pretaram. Ja koliko se zbuni, ja nisam ni gledao. Ovako, samo da... ovo ćemo sad da stručim, tačnije... Ajde, pravamo još ovaj red, samo pa da spavamo. Ja znam da gradim dosta stvari i da kraftim, samo ne znam.
samo sad dok ne padne mrak da uzmem krevet. Jesam ja mogući da se napravi kao se to zove sajne, tako one znakove. Da im god sam pogodio kako se zove sajne. Ne znam. Ovako. Sad ćemo šta se... Da pravo da završim, ali sigurno ćemo moći završim. Nije toliko velika, ali za mene je bomba. Tačnije taman. Evo sad radimo red od 5 blokova. Malo sam se zezno. Ovdje će mi treba više. Ko da sam znao, pa sam malo pretrebao. Ne znam još raspored, ovo je 4x4, ali na četvorki tačnije ovo je trebalo da ide sa 5 gore u visinu, tako sam se zezno, ali ne vezi, imam, mogu to lagano da ispravim i on nestade. Imam još 20, ali treba ću mi na 5 je pola, teka tačnije malo više pola, a da, više će mi treba. Ovako da. Da sad idem ovako. Opa. Op. Fali 2 komada. Ovo ćemo da uzem. Pa mi je više od 2 steka treba. Ja potrošim ceo stek. Kupanjka. Skoro, znači sve sam potrošio. Što brzo ovo ide. Ali ovo je ekstra izgleda. Opa. Ljudi, ovo je ekstra izgleda. Sad, kad bi radio na ovu visinu sa plankove, ne bi imao tako da će morati, ne znam ja kako, ali treba da se digne još jedan blok, kako je bilo 4x4. E, sad mi treba ovako stepenica. Dobro, ja rekao, zaboravio sam ovo, najvažnije se, opa, ovako, i sad mi treba, kako već ide to? To, i sve idemo, ovako. Ne više slepova, jaaaj. Ja trebam da idem skroz do ovoga ovdje krafta, nije. Da li imam drvete, dobro. Ovako, dobro nam je krenuto, to sam malo između epizode, sam malo tražio resurse. Sad treba mi ovo i to je to, tako nešto, da. Sad ćemo tu staviti umjesto vrata, zašto mi sada vrata stvarno ne trebaju. Znači nije zašto sam iskoristio, a ovo mnogo dobro izgleda. Jao, dobro, ajde, nema već. Tu ide pa opet tu. Tu ide i tu ide i sad idem taj sec tu. I tu taj sec, ovo strušimo i ovo izgleda bomba. Ovo mnogo dobro izgleda, sad bi mogli... Da li idemo ovako? Da ja radim plafon. Dobro, ne znam, sad sam zaboravio jednu stvar, to je 2, 4. Znači, 8 komada. E dobro, to ću samo da odem, da samo da nađem to ovdje u građevini, ne. To je ovdje spravljake, da ps. Da li ova, znači uzit ću 2 ova, ne 4 ova. Zašto sam mislio da je ovo dole plank, pa će lepi se zaklopi, ali nije. Tako da, ovdje stane, ovako sad je otvoreno. A kako će ovdje, ovdje ovako. Dobro izgleda sad ovako. Samo letim, da li ovdje isto stajem, da li kako će izpadne. Ali ne sviđa mi se. Kako će onda uvijem to? Onda tipa moram ovo da strušim. Posle ovako. Evo već može. Opa. Meni se ovo sviđa, za sad je bomba. Za mene, ne znam za vas. Ali sad znam kako će raditi. Kao što sam i pre malo bavila, nema veze. Ovako stavim, ne, omašio sam. Da malo bodu vide, opa. Opa, au ljudi kako izgleda. A ko će ovo da kažeš da je stepenica, vrat?
A može, kad staješ da vidiš da je stepenica, dobro. Ovdje krevet, trebim dva kreveta, još da će da ide ovo u pravcu toga kreveta. Ovako će to ide, već imam neki smisao, mogli bi sad to doradimo, ali smo rekli prvo krov idemo. Tako se trebam popuniti na krov, tačno sve ću da pretvorim. Da li imam kući još ovoga? Moram da odim da vidim, sad ću na brzinu pa se vraćam. Moram tipa da imam brate, a imam onih daseka. Ja sam ljudi debil. Iskoristio sam drvo ovo koje će mi možda trebati, a ja nisam koristio daske. A daske su mi najviše, ali dobro, ne veze. Opa, ja sam se bio preselio u ovoj kući. To imam još stek i još malo daska. Ne znam da li će da koristi, da li ćemo i ovu malu mačku da prepitavim sve. Dobro, ovdje sam se spasio, našao sam village, još u nekoj epizodi. Ne znam, ili sam se spavnuo u village-u, ili, ne znam. Ili sam putao pa sam našao village. Uj, ovdje treba, ja omašim. Ovako, još tako imamo, koliko je bilo? Stek je nešto će da bude. Da, stek je 24, nisam baš vidio. Sada se penjemo gore ovako, opa, opa, i sad idem, opa, i sad idem još. Opa, ovako ja volim da shiftam, ovako sad. Ja malo manu, ne veze, ali ne mogu da ovako brzo. Zašto, propulam i ovako, ali... ja malo. Evo da iskoristim ovo dva ovdje. I imam tipa još stack. Ja mislim da će to biti bomba za gore. Ne znam da li je plafon. Ma da, moram plafon od ovoga. To će mnogo da nam uzmu daske. Tako da ćemo morat opet između epizode. Ne! Dobro, mogu ovdje ovako da preprijeću. Pa... ako opet padem, brat, ja ne znam. Ali ovo moram strušiti da ne izgleda tako. Imam neku foru, ali neću da pravim stepeni. Ovo ne kao zove to već. To neću da pravim, ali imam jednu ideju. Kao da sam napravila. Ovako, samo ne znam kako to izgleda. Dobro, okej. Ovo su slebovi, tako onda to mora izgleda ovako tipa. Ako bi nešto na nešto izgledao sad, ali to izgleda dobro, ne znam.